Dobro jutro, hoćemo nešto zdravo i ukusno da jedemo danas. Evo, ja ću da pripremim sebi jedan jako brz, ukusan i zdrav doručak. Za vam je potrebno voće koje imate, nebitno koje. Potreban je, kao što vidite, i kokosov natur, znači skroz onaj prirodan jogurt. Možete i sojin, sojin je meni mnogo ukusniji, mnogo mi je lepše, ali eto, danas sam odlučila ovo da uzmem, eto, čisto malo da promenim. Znači, kokosov jogurt koji nije sladak i koji je baš onako malo bezukusan, ali nema veze. Potrebno je malo ovoga meda ili ovoga agavinog sirupa i stavit ću unutra zdrave. Koliko su zdrave, ja nemam pojma. Uglavnom, ovo su bez glutena, nemaju glutena, nemaju ništa, znači nema laktoze u ovome isto. Čak nema ni ovoga od šećera, znači nema ništa u ovome. Ovo je popcorn, ne popcorn, nisu kokice, ali slično kao kokice, zato što od kukuruza se pravi, to su cornflakes od kukuruza. I to je baš onako najzdravije što možda postoji. E sad, samo stavimo unutra jogurt, bilo koliko. Ovako. Neću baš puno, pošto nisam baš jako gladna. E tako, i odmah ću da dodam tu unutra ovaj agava sirup, to dodate po vašoj želji koliko vi hoćete, znači koliko vam mislite da će vam biti slatko. Promešamo, stavimo znači ove kukuruzne pahuljice i kompleks ili kako ko kaže, isto stavite koliko vi želite. Vidite kako je lijepo krckavo, a zdravo. Nije opet kao one obične kad stavljate kompleks. Ovo je ipak malo zdravije. Zdravija varijanta. E, sad unutra samo ubacimo ovo voće. Ispade mi jagodica. Jagodica, bobica. I stavimo i banane s jedne strane. Evo ga. Moj doručak je gotov. Samo ovo izmešam još i to je to. Eto, dragi moji. Vidjeli ste, ma nije potrebno ni jedan minut. Više sam pričala nego što sam radila. Inače, ja baš volim da pričam. Eto, do sljedećeg puta. Ljubim vas puno i pozdravljam. Ćao! Jao, ljudi, da vi znate kako ovo bilo lepo. Odavno nisam nešto lepše jela, ali stvarno.